noćiš njega u skrovištu Boga nebeskog počivaće. Reći će Gospodu: ti si utočište moje i zaštita moja, Bog moj na koga se uzdam. Jer On će te izbaviti od zamke lovčeve i od pogubne pošasti. Perjem svojim zaklonit će te i pod krilima njegovim naći ćeš utočište. Hiljada s desne strane tvoje, ali tebi se neće približiti, jer će za tebe zapovediti anđelima svojim da te čuvaju na svim putevima tvojim. Na rukama će te nositi da ne zapneš nogom svojom o kamen. Na lavajkuju nastupit ćeš, zgazit ćeš lavića i zmaja. Pošto se u mene uzdao, izbavit ću ga, zaklonit ću ga, jer poznajem